Dobar dan, dobrodošli među nama. Moje ime je Đuro Svilar. Danas sjajni gosti Miroslav Aleksić iz Narodne stranke, ekipa filma Čuvari formule Dragan Bjelogrlić, Goran Milašinović i Radivoje Bukvić. Opozicija je uspjela da otera ministra Martinovića iz Skupštine posle jučerašnjeg vređanja poslanika. O usijanom početku sednice među nama poslanik Miroslav Aleksić. Predsjednik Srbije ne odriče se uloge test vozača na novim putevima. On je influencer, on mora se ponaša kao influencer i sad imaš ti sve te influencere koji to rade inače. Znači, ako nije neki ono njihov uobičajeni kontent, da tako kažemo, onda su neke ovako malo stvari, pa kao snimaju se kad su kolima, nešto tu pričaju dok su u autu. Akademska zajednica stala u odbranu profesora Jova Bakića, koji se našao na meti Ministarstva prosvete. Meni je lično interesantno kako se mi u startu stavljamo u podređen položaj da spred autoritetom koje je ministarstvo na neki način meša se, dolazimo u situaciju da se pravdamo državnim organima koji su tu zbog nas, a ne bi zbog njih. Stanari Mišarske ulice u Beogradu strahuju da bi njihova ulica mogla da se pretvori u tunel. Želimo da kažemo gradu i gradskim institucijama da se mi protivimo tome da se izgrade novi objekti koji su prilično visoki u našoj ulici. Svetska premijera novog filma Dragana Bjelogrlića na prestižnom festivalu Lokarno. Tim povodom on je danas među nama zajedno sa profesorom i književnikom Goranom Milašinovićem i glumcem Radivojem Bukvićem. Vestima dana dodajemo informaciju o izjašnjavanju u Narodnoj skupštini u 17 sati. Dakle, nije izglasano nepoverenje ministru unutrašnjih poslova Bratislavu Gašiću. Protiv smene ministra glasalo je 148 narodnih poslanika, za je bilo 37, nije glasalo sedmoro. Podsećamo da je sednicu inicirala opozicija, iza čega je stao 61 poslanik. Skupštinska rasprava o smeni Bratislava Gašića pretvorila se u raspravu o odgovornosti ministra Aleksandra Martinovića. Sve zbog uvreda na račun poslanika koji nemaju decu. Martinović je pod pritiskom morao da napusti sednicu, što mnogi vide kao prvu veću pobedu opozicije u Skupštini. Pa hoćete da sad nabrajamo koliko ko od vas niti je u braku, niti ima decu, nego umesto dece? Ma da! Nego umesto dece hrani kuće, hrani mače, zlatnu ribicu i tako dalje. Pa kako vas bre nije sramota? Ti voliš decu. Koliko, Milivojeviću, imaš dece? Sada te ja pitam. Koliko imaš dece? Koliko imaš dece? Evo, takvi nam drže lekcije. Takvi nam drže lekcije. Ovako je počelo juče, a ovako se završilo danas. Odlazi! Odlazi! A dok se od ovog pre stiglo do ovog kasnije, u Skupštini je bilo prilično burno. U oči sednice najpre performans poslanika opozicije, koji su na papirima istakli neke od afera koje su potresle Srbiju. Oni su zatim svog kolegu Aleksandra Jovanovića Ćutu uveli u skupštinsku salu, iako je juče udaljen sa sednice jer je Martinovića zbog izgovorenih reči nazvao ološem. Potom je neplanirani performans nastavljen i u sali. Odbrani Srbije, Žiko, pravdi, Žiko. Poslanici, sedite na mesta, nemojte to da radite. Vičete i pevate i radite šta god hoćete, ali nemojte da prilazite drugim poslanicima.
jer to što sada radite, to je fizičko nasilje. Pošto sednica nije mogla da se nastavi, Orlić je odredio pauzu, a šefove poslaničkih grupa pozvao na konsultacije, nakon čega je Martinović bio prinuđen da sednicu napusti. Na prozivanje poslanika koji nemaju decu, između ostalih, reagovala je i poverenica za zaštitu ravnopravnosti Brankica Janković, kao i ministar privrede Rade Basta. Današnja sednica pokazala je da opozicija, kada je čvrsto rešena, može da izde svoje mini pobede, smatra Bojan Vranić sa Fakulteta političkih nauka. Ali druga stvar koja je pokazala jeste da vi to jedino možete upotrebom nekih ekstremnih metoda, dakle da prosto nije moguće kroz reklamiranje poslovnika, normalne procedure i tako dalje, uraditi nešto što je sasvim normalno, a normalno je da ako pogrešite, a hajde da kažemo da u dobroj veri kažemo da je Aleksandar Martinović prosto pogrešio u svojoj izjavi, da se jednostavno izvinite. Mislim, to je nešto što smo izgleda zaboravili. Marija Čanković, Televizija Nova. Dva vozača, malo jača, brža, bolja. Možda još nisu utvrdili koji je Paja, a koji je Jare, ali jedno je sigurno za Sinišu Malog. Rezervisano je suvozačevo mesto, volan za predsednika Vučića. Opušteno, predsedniče, tu smo mi da vas podsjetimo. Imamo i jednog dobrog, ozbiljnog, ali nekvalifikovanog vozača, našeg predsednika. Nekad se iskradem ovim čuvarima, pa sam vozim automobil. I nemoj da se plašete, ne mogu da kažem da sam rally vozač, ali nisam tako loš. Nisam siguran, pošto i on sam u ovom jednom klipu kaže da nije odavno vozio i da mu nedostaje da stisne gas, tako da ne znam koliko je. Možda je on potpuno ispao iz fazona, tako da ne znam, ne bih se ja vozio sa njim. Kakvu onda poruku šalje predsednik Vučić kada uđe u ulogu šofera? On je influencer, on mora se ponašati kao influencer i sad imaš ti sve te influencere koji to rade inače. Znači, ako nije neki ono njihov uobičajeni kontent, da tako kažemo, onda su neke ovako malo stvari, pa kao snimaju se kad su kolima, nešto tu pričaju dok su u auto. Naravno, svaki Paja ima svog Jareta. Predsednikov omiljeni suvozač je Siniša Mali. Ali Siniša je slikar. On snima. I on uvek vodi Sinišu zbog toga da bi ovaj napravio dobar snimak za društvene mreže. Čuli smo predsednika Šanije da on ima neki krš telefon. Prosto Siniša ima dobar mobil. Ali kod njega je kartica za gorivo, verovatno. Moguće i to, da. On je ministar financija. Ipak, pa kao, koga ćeš da vodiš ono sa sobom, ako ne onog lika koji ima pare. A slikar koji snima zadužen je i za muziku. Ono što nas sad čeka pred nego što uđemo u tunel je da vidimo hoćemo li slušati Radio Karolina ili Radio Lola. Jedino bih voleo da ubace i oni to, pošto oni nisu slušali muziku dok su se vozili, da vidimo šta bi slušao predsednik dok se vozi, da vidimo kakav bi to izbor muzički bio, pošto je on ranije voleo da priča kako je urban, kako sluša, ne znam, Karla Coxa, ovog onog, neke tako urbane likove. Doduše, ne vozi predsednik samo automobile, pa je tako u aprilu volan zamenio kormilom uz poruku, što bi oni koji me svakodnevno zavitlavaju rekli, kapetan na belu lađu, da ne brinu, naš srpski brod sigurno plovi, poručio je Vučić na Instagramu. Marko Novičić, Televizija Nova. A naš prvi današnji gost je potpredsednik Narodne stranke i narodni poslanik Miroslav Aleksić. Gospodine Aleksiću, dobar dan, dobrodošli. Buran dan u Skupštini Srbije, ali pre nego što odemo na gospodina Martinovića, koji je danas bio light motiv možda zasedanja, ipak se došlo do glasanja o nepoverenju Bratislavu Gašiću, ministru policije. Međutim, ono što nekako izaziva možda nameće pitanje, 61 poslanik iz opozicije je podneo zahtev za smenu Bratislava Gašića, a samo je 37 glasalo. Šta nam to govori? Da li ovde pozicija, to jest vlast, može da kaže, evo, oni toliko ozbiljno shvataju ono zahteve koje su postavili da čak nisu mogli svi ni da budu u Skupštini Srbije da glasaju protiv? To jest za u ovom slučaju. Pa taj narativ nameće režim zapravo. Radi se o tome da smo mi saznali tek danas u 2 sata, da će glasanje biti u 5. Znate, neki ljudi su nisu govorili, nisu na dnevnom, nisu bili na listi govornika, otišli su i tako dalje. Prosto da je se to najavilo dan ili dva ranije, bilo bi tu više ljudi, nema nikakve dileme, ali ovo je bilo na prečac kao i sve ostalo.
naravno što se dešavalo u ovih nekoliko nedelja u Skupštini. Dakle, tu nema nikakvog plana, ne znate kad će se raditi, do kad će se raditi. Sve ovo traje jako dugo i ja ne verujem da to može da se dovede u tu vezu sa time da li su tu poslanici opozicije prisutni bili danas na glasanju ili nisu. Nisu zato što je glasanje evo danas na pauzi, čini mi se negde oko 15 do 3, 10 do 3 je rečeno da će glasanje biti u 5. Prosto neki ljudi verovatno nisu mogli da se organizuju, neki su tu van Beograda i to suštinski ne menja stvar. Suštinsko pitanje je to da su poslanici vlasti ovako jednoj važnoj temi pokazali šta je mislilo građanima Srbije. Danas, kada su glasali protiv razrešenja Bratislava Gašića, oni su aplaudirali sami sebi, smejali se, onako na jedan omalovažavajući način se odnosili prema tom broju ljudi koji su glasali protiv Bratislava Gašića, duboko ne shvatajući svoju odgovornost narodnih poslanika, to je da oni šalju poruku građanima koji protestuju evo nedeljama za Srbiju protiv nasilja, šalju poruku svim građanima Srbije koji žele da se bore za bezbednost svih građana i svoje dece i tako dalje. Oni jednostavno misle da je ovo jedan reality, da je ovo još jedna u nizu predstava i ja sam zaista onako kao roditelj i kao poslanik na neki način pogođen i nivoom rasprave u Skupštini ovih nedelja. I, da li onda Aleksandar Martinović jednostavno došao kao neko ko sklapa konačan mozaik onoga što se dešavalo u prethodnih meseci i po dana u Skupštini, a znamo šta je bio povod. Vi pominjete aplauz današnji. Aplaudiralo se i juče kada je Aleksandar Martinović prebrojavao koliko ko dece od opozicionih poslanika, koliko ko dece ima. Dakle, i tad je posle toga, dakle, nije se čula bilo kak, bar tišina, nego i tad je bio aplauz. Dakle, da li vam ovo, da li Aleksandar Martinović je samo taj poslednji u tom mozaiku koji je kompletirao sliku onoga što smo imali u prethodnih nekoliko dana da gledamo? Pa može se reći da jeste, s obzirom da je on čovjek koji je ministar u ovoj zemlji, koji obavlja visoke funkcije izvršne vlasti, je dozvolio sebi da prošle nedelje na jedan brutalan način targetira mladog studenta koji se obratio na protestu, njegovu porodicu, a onda je otišao i korak dalje, pored toga što je nas, političare, jeli, na svakojake načine vređao i napadao, ali je sinoć uradio nešto što se graniči sa fašizmom, a to je da sve ljude koji praktično nemaju decu uvredi na jedan brutalan način, obraćajući se poslaniku Srđanu Milivojeviću. I na taj način zapravo potvrđuje samo to da ne postoji njihova svest o njihovoj odgovornosti u ovim tragedijama koje su nas zadesile najveću istoriji, da je njima politika i fotelja u vlasti važnija od bilo čega u Srbiji, važnija od života građana naših i naše dece, važnija od svega i da njih ništa ne zamenima, da su brutalno spremni da urade šta god treba, da prodaju šta god treba, da uvrede koga god treba, samo da bi se dodvorili njihovom šefu, odnosno da bi na bilo koji način ostali dalje na vlasti. I mislim da je ova sednica Skupštine, koja je sazvana na zahtev građana Srbije, jeste na neki način pobeda, jer su građani Srbije mogli da vide u pravom svetlu kako ljudi koje oni plaćaju u parlamentu nastupaju, šta misle o njima, šta misle o njihovim zahtevima. Tako da nisam siguran, meni žao što ni Bratislav Gašić nije imao svesti o moralu i objektivne odgovornosti, pa da sam podnese ostavku, ili Vulin, ili Ana Brnabić, jer postoje propusti. Sistem nije funkcionisao, sistem se raspao. Ja sam to rekao nekoliko puta. Od kako je Ana Brnabić postala premijer ove zemlje, mi sistem nemamo, on se raspao. I tu postoji ozbiljna odgovornost, ali nadam se da ćemo tokom posle formiranja anketnog odbora koji ima rok od mesec dana da utvrdi sve činjenice i okolnosti koje su dovele do ovih tragedija, da saznamo i neke stvari za koje možda u ovom trenutku ne znamo, a koje se tiču odgovornosti nadležnih. Vi ste danas bili spremni da sednica se nikako ne nastavi dok Aleksandar Martinović ne izađe iz skupštinske sale. Šta vam onda govori uopšte činjenica da je on nakon jučerašnjeg dana i svega onoga što je izrekao, danas se pojavio jedini ispred predsjednika Skupštine? Dakle, nije li to prst u oko? Nije li to ono što se danas i dešavalo? Jeste, to je prst u oko i to je provokacija, s obzirom da je sinoć sednica prekinuta posle tog incidenta kada se on obratio Srđanu Milivojeviću i uvredio sve
ljude u Srbiji koji nemaju decu. Na kraju uredi se roditelje, to što je rekao je skandalozno. U tom momentu je Orlić izrekao opomenu udaljenja sa sednice poslaniku Aleksandru Ivanoviću Ćuti. Mi nismo hteli da dozvolimo da se on izbaci. Prekinuta je sednica. Danas smo očekivali da on ne dođe. U najmanju ruku bi bilo pristojno da se ne pojavljuje posle toga. On je mrtav ladan sa osmehom od uva do uva. Ušao danas u skupštinu, seo i krenuo da radi. Mi smo rekli ne, nećemo da radimo dok je on u sali. Dakle, on nije dostojan da sedi pod krovom Skupštine Republike Srbije. On mora da izađe da bi se sednica nastavila i bili smo odlučni i uporni u tome. Bili su veliki pritisci, bilo je nevic incidenta. Na kraju je sednica prekinuta. Imali smo kratke konsultacije sa predsjednikom Skupštine i rekli smo da mi nećemo dozvoliti da se nastavi sednica dok taj čovek bude sedeo u sali. I onda je on rekao da neće sedeti. Tražili smo da se vrati vreme za ljude da se ukine kazna Ćuti Jovanoviću zato što je čovek reagovao baš zbog te Martinovićeve izjave. Ipak, da li biste nastavili sa insistiranjem ukoliko da se, recimo, ministar Martinović danas izvinio? Da. Da. I mislim da više njemu ne sme biti dozvoljeno da uđe u Skupštinu da bilo čemu govori. Što se mene tiče, taj čovek bi trebao da bude smenjen pre ministra Baste, čija je smena na dnevnom redu, odnosno rasprava o njegovoj smeni od ponedeljka. Kad pominjate tu smenu, da li će to možda biti deo kao neki novi zahtev na protestima? U kom smislu? U smislu da tražite i smenu Martinovića. Pa nema šta, to već evo, organizacije se neke već oglašavaju, građani Srbije će se oglasiti. Prosto ja mislim da ako iko ima malo morala i ako shvata šta je on izjavio, da bi on morao da bude smenjen. Ako neće da podnese ostavku on sam, pošto čisto sumnjam, da je svestan toga jer on u starom radikalskom maniru nastupa, barem bi neko trebao da ga pozove na odgovornost, odnosno da ga smeni. Tako da ja ne znam šta će da se dešava sa vladom. Jedini čovjek koji pokazuje tu svest o objektivnoj odgovornosti je ministar Ružić, koji je podneo ostavku odmah, ostali ili ne smeju da podnesu ostavke jer im ne dozvoljava njihov šef Aleksandar Vučić, bivši šef partije, ili apsolutno ne shvataju značaj funkcija koje obavljaju i obavezu koje imaju prema građanima Srbije. Tako da, šta reći? Ali, evo, vidite, bez obzira na to, evo, došli smo sada do smene Baste koji je na redu. Iako mi nismo tražili smenu Baste, tražili smo smenu Gašića. Sad će i Martinović sasvim sigurno biti neko za čiju funkciju će se ljudi interesovati da li će ostati tu ili neće. Pa ćemo vidjeti, mi ćemo nastaviti borbu. Za one koji nisu danas pratili sednicu, ono što je također moglo da upadne u oči je to dok se vi prepirete sa ljudima iz stranaka vlasti, stranke, predstavnici stranaka desnice sede. Dakle, gospodin Puškić, mislim da je samo on tražio da se održe konsultacije, da se prekine sa onim što se dešavalo. Međutim, jeste li se konsultovali sa njima? Dakle, oni nisu izneli svoj stav, a znamo da su to stranke prevashodno Dveri koje u svom programu imaju načelo koje se tiče zaštite porodice, porodičnih vrednosti, tradicionalnih vrednosti. Znam da to i tekako potenciraju. Naravno da su i oni apsolutno kritikovali, na konsultacijama su bili apsolutno na stanovištu da Martinović ne sme da ostane da sedi i to je bio jedinstven zahtev cele opozicije. Ali je ovo jutros nastalo spontano, nije bilo dogovora. Nismo se ni mi dogovarali, ne znajući da će Martinović doći. Očekivali smo iskreno Gašića. Onda se pojavljuje Martinović, Gašića nema i onda smo mi u trenutku onako samoinicijativno krenuli da mu se obraćamo i da kažemo izađi napolje, ne, nisi dostojan da sediš ovde i tako je to krenulo. Sada bilo je tu poslanika i desnice koji su podržavali to, neki su sedeli, ali... Samo kratko, smatrate li da li ovo danas što je Martinović otišao ipak neka sitna pobeda opozicije u Skupštini Srbije? Da, apsolutno i prvi put je Vladimir Orlić neko koje, pa nije baš prvi put, imali smo nekoliko malih pobeda u parlamentu do sada, ali ovo je nešto gde je on morao da povuče potez iz defanzive, nije imao odgovor i neće ga imati ni u buduće, jer opozicija pokazuje da je spremna na solidarnost, na jedinstvo, na zajedničku borbu i
to će biti naš rad i delovanje u parlamentu. E sad, iz parlamenta da izađemo ispred parlamenta, to jest na najavu protesta, ovi 10. po redu, subota u 19 časova, je li tako, ispred Skupštine, pa se ide Takovskom pored RTS-a do 29. novembra, to jest do uprave policije. Gde su sada protesti? Kako je evo sad sa ove distance 10. put, gde vidite proteste? Protesti traju i protesti će trajati. Protesti će trajati sve dotle dok se ne izborimo za zahteve protesta Srbije protiv nasilja i mislim da je obaveza svih nas koji živimo u Srbiji, bez obzira da smo političari ili obični građani, da smo roditelji, šta god da smo, moramo da se borimo za elementarne vrednosti društva koje su poremećene u ovom trenutku, a to je i ponašanje REM-a koje ne sankcioniše nasilje u javnom prostoru i tabloidi koji šire mržnju i agresiju i pozivaju na blud, nemoral, nasilje i televizije koje zloupotrebljavaju nacionalnu frekvenciju Pink i Happy i reality program i čak i RTS i rukovodstvo RTS, a i naravno ova objektivna odgovornost. To što oni danas nisu izglasali smenu Gašića ne znači da on ne može da podnese ostavku ako dobije naređenje šefa za to kroz neko vreme. Dakle, mi od toga nećemo odustati, ne smemo odustati, jer ove tragedije koje su pogodile Srbiju su nešto najgore što je moglo da nam se dogodi. I sad pukao je taj balon nezadovoljstva, probudila se ta tiha većina koja neće više da ćuti, shvatajući da svako od nas je ugrožen, svačije dete je ugroženo. Mi nismo sigurni da ćemo dete poslati u školu i da nam se vrati živo i zdravo. Pa ne smemo da ćutimo. Tako da protesti moraju da traju, bez obzira što je leto, bez obzira što su ljudi otišli iz Beograda, ali ja ću vas podsjetiti da sada u preko 30 grada u Srbiji se organizuju protesti, da u Beogradu sa time nastavljamo, a ove nedelje idemo u beogradsku policiju iz nekoliko razloga. Prvo da pružimo podršku policajcima 4. odeljenja koji su bili i tokom ove skupštinske rasprave na udaru od njihovog ministra koji ih je nazivao kriminalcima, koji govore njima sve loše, da ne govorimo poslanicima opozicije, a sve vreme brane Predraga Koluviju koji je završio upravo na televiziji sa nacionalnom frekvencijom u gostovanju dvočasovne emisije, predstavljajući se kao svetac, kao monah sa Hilandara, divan čovek, a napadajući jeli, ove policajce. I sad prosto moramo njima da damo podršku kao građani da izdrže i da se bore protiv ovog ludila u kome živimo s jedne strane, s druge strane i da tražimo odgovornost onih koji su objavili spisak imena dece iz škole Vladislav Ribnikar, što je i obećano roditeljima škole. Ceo svet je taj spisak obišao, niko ništa o tome više ne govori, tako da mi u skladu sa zahtevima protesta i naših i roditelja i Jovanjice i svega što se dešava idemo na policijsku stanicu. Ono što se može čuti od građana jeste da opozicija u ovoj priči deluje, u svemu ovome o čemu pričamo, deluje jedinstveno. Da li je to tako i gde je tu Narodna stranka, dakle u tom bloku? Koliko se ona promenila od početka protesta? Pa mi smo potpuno jedinstveni. Dakle, ovo što se dogodilo, ove tragedije su praktično nas okupile da shvatimo da moramo jedinstveno i zajednički da se borimo protiv ovoga u čemu živimo i razaranje države, sistema i svega ostalog. I čini mi se da smo to jedinstvo pokazali u prethodnom periodu. Sve razlike su po strani i sada postoji taj parlamentarni blok koji funkcioniše, koji organizuje proteste, koji se dogovara o nastupu u parlamentu, van parlamenta i ja verujem da će to tako i ostati i da to može biti teme za neku buduću saradnju, ali za moment kada se približe izbori, kada političke teme dođu na dnevni red, kada možda se, ukoliko ostane ovako, da vlast i dalje ignoriše ove zahteve, ukoliko se artikuliše to na neki drugačiji politički način, ali svakako dobar temelj za stvaranje jednog bloka koji će biti ozbiljen otpor vladajućem režimu. Pominjete jedinstvo, pominjete izbore. Ima li jedinstvo u Narodnoj stranci? Rekli ste jednom prilikom da ukoliko odbori budu tražili od vas da se kandidujete na izborima stranačkim 22. oktobra, ako se ne varam, da ćete vi prihvatiti tu kandidaturu. Dakle, da li su to samo šumovi ili tu ima nečega što je najava vaše kandidature? Pa ovde kod nas u društvu, čim se najavi da će biti više kandidata od jednog, to deluje čudno što nije svojstveno jeli demokratskim uređenjima ili demokratskim organizacijama. Mi smo imali u planu, zapravo po našem statutu je predviđena redovna izborna skupština bila za decembar, odnosno kraj ove godine. Neki odbori smatraju da to treba da se završi ranije, s obzirom da su mogući i neki raniji izbori, da mi moramo da se pripremimo, da ne ulazimo tokom izborne kampanje u naše unutarstranačke stvari, tako da će ta
skupština biti po zahtevu dve trećine odbora organizovana ranije. Biće 22. oktobra i tada će se birati rukovodstvo. Naravno, ja sam to izjavio i rekao sam da naravno moje obaveze i prema odborima i članstvu stranke, ukoliko postoji želja i volja njih da ja budem kandidat, ja ću to morati prihvatiti. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala i vama na pozornosti. Današnji gost bio Miroslav Aleksić, potpredsednik Narodne stranke i narodni poslanik. Mi idemo dalje. Profesor Jovo Bakić, ime koje se već duže vremena prožima po medijima, kako zbog njegovih kritika na račun vlasti, tako i zbog napada koji idu u obrnutom smeru. Nakon što je krajem maja premijerka Ana Brnabić uputila poziv da Etička komisija Filozofskog fakulteta i Beogradski univerzitet uzmu u obzir pozive na nasilje njihovog profesora na Filozofski fakultet, stigao je dopis ministarstva. Na adresu Filozofskog fakulteta u Beogradu stiglo je pismo Ministarstva prosvete. U njemu se traži da se fakultet izjasni povodom privatnih istupa u javnosti profesora Jova Bakića. Sve to na zahtev generalnog sekretara Skupštine, a u ime poslanika SNS-a Marka Atlagića. Potreban je i podatak da li se katedra za sociologiju Filozofskog fakulteta ogradila od Bakićevih izjava, da bi voleo da Aleksandra Vučića i preko 2.224.000 građana Republike Srbije, koji ga podržavaju, juri po ulicama i da će Vučića i njegove pristalice juriti po ulicama i da će plivati po Savi i Dunavu. Ako ne smemo da kritikujemo, ako jedna usta začepimo, dobro, onda ćemo začepiti sva usta. I to je simbolički značaj ovoga. Dakle, sa stanovišta režima, oni treba da začepe usta svakom potencijalnom kritičaru. A sa stanovišta slobodne misli, idite bre dođevola. Poručuje profesor Jovo Bakić uz objašnjenje da su mu stavljene u usta reči koje nije kazao. Mi vrlo dobro na fakultetu znamo šta znači moralno-politička obaveza i šta znači kad ministarstvo prosvete ti piše pismo o čemu da se fakultizira. Šta, da li se slaže s kolegom Bakićem? Kolega Bakić to nije rekao na nastavi, to rekao kao javna ličnost i to je njegovo pravo. Ko se ne slaže? Neka ga kritikuje javno i kritikuje. Najoštrije osuđujemo brutalne napade na akademske građane i institucije od strane vlasti, poručuju iz mreže akademske solidarnosti i angažovanosti. Ministarstvo prosvete prevazišlo svoje, kako da kažem, ovlašćenja da na neki način stavlja na fakultetima da se izjašnjavaju oko toga, tako da s neke strane narušen je ustav ove zemlje u kojoj živim. Dekan fakulteta Daniel Sinani kaže fakultet još nije odgovorio ministarstvu, ali će to učiniti narednih dana. Šta kažu druge kolege? Što se dopisa ministarstva tiče, ono je nepismeno napisano. Profesor Bakić istupa kao pojedinac i javna ličnost i ima pravo na svoj politički stav. U tom smislu, njegove izjave ne predstavljaju stav Filozofskog fakulteta. Ministarstvo prosvete ne bi postojalo da nema škola i univerziteta i na neki način ona treba da zavodi red u svojoj kući, odnosno u skupštini, a svedoci smo šta se dešava u proteklom vremenu tamo i na neki način ni samu premijerku, ni Narodnu skupštinu nije interesovao ni univerzitet, ni fakulteti kada se odlučivalo o plagijatu Siniše Malog. Ja ne znam šta će fakultet odgovoriti, ali prilično sigurno će to odbaciti i da će reći da je ovo direktno mešanje u samostalnost Filozofskog fakulteta njegovo pravo da odlučuje o tome ko će na njemu predavati. Premijerka se za to vreme i danas pozabavila profesorom Bakićem. Irena Štikovac, Televizija Nova. Beograd je ponovo pod opsadom bagera. Podizanje višespratnica u uskim zonama grada, nažalost, nisu nikakva novost. Prethodnih godina su zbog modernih stambenih kompleksa u više navrata rušene stare vile i objekti pod zaštitom spomenika kulture. Sada je na meti Mišarska ulica, gde su stanari pokrenuli peticiju kako bi se zaustavila izgradnja sedmospratne stambene zgrade. Besni su stanari Mišarske ulice na Vračaru. Kažu da je podizanje stambene zgrade od 7 spratova za njih poput kazne. Pored toga što će im dodatno opteretiti kretanje, neće imati ni sunca, jer će im masivna konstrukcija, kažu, zakloniti i prirodnu svetlost. Vi sada ako tu namestite još jedan objekat, mi nećemo imati ni sunce koje već nemamo, mi nećemo imati ni protek vazduha, mi ćemo imati mnogo veći
meću mogućnost da dobijemo neke infekcije, zato što prosto nema vazduha da se kreće, nema vazduha mogućnosti da se pročisti. I mi ćemo biti kao stanari u mnogo ozbiljnijem problemu nego što jesmo. To prvo će jako uticati na naše svetlo u ulici. Ovo je jedna mala ulica u kojoj nema toliko mesta. Ima deca iz osnovnih škola, iz osnovne škole Vladislav Ribnikar, iz Treće Beogradske gimnazije i ovo je ulica koja je predviđena za neki mir. Ova mala ulica, pored toga što spada u zonu usporenog saobraćaja, ona je takođe i mesto spomenika kulture. Kuća Bogdana Gavrilovića, sagrađena krajem 1898. godine, takođe je žrtva moderne gradnje. Na broju 9 u planu je da se podigne stambeno-poslovni objekat sa 14 stanova, 2 poslovna lokala i čak 22 parking mesta. Planirana je izgradnja podzemne garaže u 2 nivoa i pošto je površina, odnosno zauzeće površine veće za podzemni deo od nadzemnog dela, postoji mogućnost da se potkopaju temelji susednih objekata i da spomenik kulture bude ugrožen. Beogradsko udruženje građana, naša mesna zajednica i stanari okolnih vračarskih ulica pokrenuli su peticiju za očuvanje Mišarske ulice. Jedan od zahteva je da se trajno odbaci urbanistički projekat za izgradnju stambeno-poslovnog objekta na broju 9, a zatim i poništavanje građevinske dozvole. Za sada smo skupili preko 900 potpisa, skupljamo i uživo od stanara Mišarske, ali i drugih okolnih ulica. Takođe, svi koji žele da podrže peticiju mogu da daju potpis i u Telmi, u Mišarskoj 7, i imamo online peticiju za očuvanje arhitektonskog nasleđa na sajtu Peticije online. Nakon što prikupe dovoljno potpisa, stanari će peticiju predati Sekretarijatu za urbanizam i građevinske poslove, gradonačelniku Beograda i opštini Vračar. Anita Ikanović, Televizija Nova.